Dobili smo informacije da su to uglavnom deca koja su dosta napaćena, koja zaista potrebna im je pomoć, ali su mirna, druželjubivi su i kažu da nije bilo nikakvih problema, znači ni što se tiče dece, ni što se tiče odraslih. Potrebno je tu malo informisati roditelje, pa verovatno će škole planirati neke sastanke sa roditeljima, neke obuke, razmenu iskustava, ne znam već na koji način. Neki od njih vrlo dobro znaju engleski. Sve zavisi kako ćemo decu da dobijemo. Za svako pojedinačno dete se pravi procena. Znači, pojedinačna procena pravi se tim za procenu i na dve nedelje najmanje se revidira taj plan za pojedinačno dete. Znači, pojedinačne aktivnosti za svako dete. Dete odavde isto kad krene, pošto su škole bile zatečene, a da bi imalo neki dokaz da je bio to, piše se izveštaj, znači, za određeni period. Da li će dete biti tu dva meseca ili na kraju školske godine, ako stane celu školsku godinu, piše se za dete izveštaj. To je nešto slično kao što kod nas prvaci dobijaju opisne ocene. Znači, opisuje se otprilike njegovo ponašanje, po predmetima, otprilike šta zna. Da, opisno se opisuje, da bi on imao dokaz sutra kad krene dalje, da to priloži, da je negde bio u sistemu školovanja.